Vanja, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Čujemo se, napolju rominje kiša, pa smo mi ovde u zatvorenom prostoru u gradskoj toplani. Kakvo je vreme napolju, uskoro će nam opet trebati grejanje u junu, šalu na stranu. Nekoliko tema za razgovor ovog jutra, uz, kako si rekla, uspešno završenu sezonu, naravno o aktivnostima toplane, jer naravno tek ih čeka posao, investicije. Naš sagovornik ovog jutra, Bratislav Ćirić, direktor Toplane. Direktore, hvala što govorite za našu televiziju, uz čestitke za još jednu uspešno završenu sezonu. Eto, osvrt na minulu grejnu sezonu. Dobro jutro najpre vama i svim vašim gledalcima i hvala i vama što ste došli da razgovaramo o tome i hvala vam na čestitkama koje ste nam uputili za prethodnu grejnu sezonu. Mislim da je stvarno, da su te čestitke zaslužene. Ne znam koja po redu sezona gde je Toplana pokazala da je stabilan partner, znači izgurali smo celu sezonu bez ikakvih avarija, bez ikakvih ispadanja. Mislim da i svi naši korisnici mogu biti zadovoljni jer smo u svakom trenutku bili u stanju da isporučimo toplotnu energiju. Iako čudna ova grejna sezona, počela je kasno, odužila se čak i u maju mesecu, mi eto bili smo spremni kao i svaki put da odgovorimo svim zahtjevima i da objekti, stanovi i poslovni prostori naših korisnika budu dobri. Zbog koronavirusa, epidemije ste radili malo produženo i van onog zacrtanog roka. Tako je, grejna sezona se zvanično završila 15. aprila, međutim ne samo i zbog COVID-19 koji je to zadesio sve nas, nego i zbog samih spoljnih temperatura koje su već i u aprilu, pa tamo i negde 7. 8. maja bili u nekim vrednostima koje su zahtevale da mi ponovo pokrenemo naše sisteme i da obezbedimo tople stanove našim korisnicima. Pričali smo često u prethodnim viđenjima i o komprimovanom gasu, to je gasifikaciji, prelasku na gas. Kakve su prve iskustva? Što se tiče komprimovanog gasa, ja najpre da podsjetim, mi smo sam prelazak obavili u špicu u jeku grejne sezone negde polovinom januara. Bilo je bojazni kako će to da sve da krene, obzirom da se radi, opet kažem, u jeku grejne sezone. Uradili smo to sa tehničkom službom na najbolji mogući način. Bukvalno niko od naših korisnika nije primetio da se radi o tako velikoj promeni. Počeli smo, eto, tom polovinom januara da grejemo na gas i tako i završili sezonu. Ja moram da kažem da su iskustva fenomenalna, da je to jedan ekološki čist energent. Nakon pokretanja tog sistema na komprimovani prirodni gas, mi smo uradili sva merenja, ove rezultati su stvarno impozantni u odnosu na ono što smo mi navikli kada smo imali mazu. Znači sve vrednosti su daleko, daleko ispod ove granice dozvoljenih, tako da sada zadovoljavamo sve kriterijume koje zakon stavlja pred nas. Ono što je takođe bitno, okrenuli smo sada nakon završetka grejne sezone u remont, rasturili smo kotlove i gorionike, ekonomajzere kako bi obavili čišćenje. Mislim, ono što smo videli unutra je stvarno jedan veliki, veliki pomak i za gradsku toplanu. Ja se nadam da će u narednom periodu, ako budemo nastavili na gasa, hoćemo sigurno, da će ti remonti biti, baš što se tiče energane Senjak, biti znatno, znatno manji. Drago nam je da ovo čujemo, a pominjete remont, pa ćemo nastaviti u tom pravcu. Ljudi misle, eto, gotova sezona. Ne, vi leti imate mnogo posla, upravo taj remont, šta je sve planirano? Što se tiče remonta, samog remonta, radimo u dve faze, znači jedna faza je remont u energani Senjak, pranje, čišćenje i zamena nekih potrošenih delova. Što se tiče same energane Senjak, druga ekipa i druga faza je rad u kotlarnicama, gde ćemo isto tako proveriti pumpe, one slabe tačke koje smo uočili u toku grejne sezone, nastojaćemo da rešimo i mislim da ćemo taj remont tamo do kraja leta uraditi i spremiti energanu Senjak i celokupan naš sistem da i sledeća grejna sezona bude ovakva, ako ne i bolje. Vi ćete me ispraviti ako grešim, pratimo mnogo oblasti pa nekad promakne, ali čini mi se ni jedna ozbiljnije havarija i nekad tako ostane. To je dokaz da naša toplana ima i sjajnu infrastrukturu, da ne treba da brinemo ni za budućnost.
Tako je, kao što svi znamo, energana Senjak je u nekoliko faza i kroz KFE programe i sobstvenih sredstava puno ulagala u infrastrukturu, u toplovode, u podstanice, na kraju krajeva imamo i potpuno novu energanu Senjak, sada se ceo grad greje sa ovog mesta iz energane Senjak, sve je to posljedica ulaganja i gradske uprave i toplane i nekih programa kroz koje je toplana prošla, to su KFE 3, KFE 4, tako da je naša infrastruktura stvarno na zadovoljavajućem nivou, ali ne treba zaboraviti da i tu infrastrukturu i te nove stvari neko održava, to je uz izuzetan napor tehničke službe i ljude sa kojima raspolažemo u ovom trenutku i upravo ovog remonta i ove pauze između dve grejne sezone gde mi i svi zaposleni u toplani ne miruju, nego daju sve od sebe da spreme celo postrojenje za narednu grejnu sezonu. A da li je remont počeo, kada će biti završen? Remont je počeo, remont u energani Senjak je već pri kraju, postoje neke stvari koje ćemo, završne stvari koje ćemo raditi tamo krajem leta, to je jedan veliki proces, ali ja se nadam tamo do polovine avgusta da taj glavni deo posla oko remonta bude gotov. E sad, korona je promenila svet, epidemija koronavirusa, uticala na ekonomiju, hoće li biti promene plana kada su investicije u pitanju? Što se tiče investicija, za sada naša odluka je da se držimo plana i programa koji je usvojen na sednici Skupštine grada od strane našeg osnivača. Ono što ćemo prvo raditi, to je toplovod Senjak koji prošle godine nije urađen, ove godine ćemo ga uraditi. Izrada projektno-tehničke dokumentacije je pri kraju i ja očekujem u narednih 5 do 10 dana da pokrenemo proceduru javne nabavke za izbor najpovoljnijeg izvođača radova na tom projektu. Radit će se verovatno u dve faze, a što se tiče ostalih investicija, za sada nismo odustali od njih, imali smo probleme u toku vanrednog stanja oko naplate, procenat naplate nam je znatno pao, sada se sve to vraća u normalu, da li ćemo u narednom periodu nadoknaditi to izgubljeno i realizovati sve investicije, o tom potom, za sada ne odustajemo, borimo se i ja se nadam da ćemo sve investicije koje smo planirali završiti. Direktore, hvala. Eto, Banja, čuli ste direktora Bratislava Ćirića, Pirot zaista može da bude ponosan na svoje javna preduzeća, mislim da ne preterujem kada to kažem. Eto, remont planiran, sve bi trebalo da bude u redu, investicije, e sad naplata, reče direktor, moraju i građani da budu savesni potrošači, jer su uzajemno povezani i od te naplate, naravno, zavise investicije, tako da moramo da mislimo i o tome. Imali nekih pitanja ili je ovo sve za ovo jutro iz gradske toplane u Pirotu?